Već 3 sata zabrinutost kuta policajku. Jeziv poznati potpis. Klizave reči vijaju iz otičenih usana. Grane beznađe se nadviju nad formularima za sudstvo od jebenog plastelina. Još uvek od svog pištolja i pendreka nema moćnijeg goltara. Izbodena žena istrči u bunilu. Lica prolaznika mutna, nestajuća, treperava. Rečenice se predstaviju u grču, krv u plućima, grlu nabuja. Ova će zaovek ćutati. Redovna noć, silovatelj na uslovnoj, kožne rukavice, fantomka i nož. Drugo je komfor. Vi morate znati koliko je sati. Morate, ćelije otkucavaju svoje vreme. Vi morate znati koliko još slova smete napisati. Za vaš sklop to nije prirodno. Vi se morate pogledati u ogledalo onako sasvim realno, bez ženske narcisoidnosti. Drugo sam ja. Rekao bih, lezbika niste, srećom. Vrlo rado ću vas pogurati, pomoći, a vi morate znati da će se reči urotiti protiv vas, sačekati vas iza ćoška, pucati, prijateljski. Vi morate znati, mladi ste, prešao bih sad na ti. Mesta u zatvorima nema, ali mrtvačnice su zaista komforne.